Devojke, Enid, Wednesday, obratite pažnju na mene. Nacrtala sam nešto. Hoću picu. Naravno. Može. Enid, zaustavi se. Daj mi oklagiju. Dajte da razmislim. Tačno, napravit ću slatku picu. Testo će biti od žvake Huba Buba. Nemam oklagiju, ali imam autiće na daljinskom upravljanju. Sad ću brzo razvaljati ovu žvaku. Da, tako je. Odlično mi ide. Wednesday, vidi, moja osnova za picu je spremna. Užas. Stvarno, ali tako sam se trudila. Ok, treba dodati punjenje, upravo si. Namazat ću slatki tečni marshmallow. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad ću razmazati sve to. Super! Zatim ću dodati ukusne želene bombone. Tako je. A preko ću sipati šarene konfete. O, da, divno! Moja pizza je spremna. Ispala je tako lepa i slatka. Wednesday, vidi. Ne sviđa mi se. Hajde da ti pokažem kako se sprema zaista ukusna pizza. Prvo ću obojiti testo u crnu boju. A sada treba napraviti od testa telo pauka. Stvar, uradi to umjesto mene. Neću da prljam ruke. Hvala ti. A meni ostaje samo dodati punjenje. Stavit ću kobasicu i crvenu čili papričicu. Da, a sad ću iseći sir. Odlično. To će biti nogica mog pauka. Moja pizza je skoro gotova. Ostaje mi samo da ispečem. Savršeno. I ja sam završila. O, odvratno. Prijatno. Šta ste spremili za mene? O, mamice, ovo je pau. Nije pravi. Pa to je pizza pau. Kako neobično. O, da, baš mi se sviđa. I nogice su jestive. Zanimljivo. Svidjelo mi se. Da, najbolja sam. O, je li to roze pizza sa žele bombonama? Neobično. Nikad nisam jela takvu. Treba probati. O, da, kako slatko. Dajem pobedu Enid. Čestitam. Wednesday, jesi čula? Ja sam pobedila. Moram se razbuditi plesanjem. O, Jane, već si nacrtala nešto. Da, sad ću pokazati. To je koktel. Baš sam žedna. Važi. Nema problema. Treba mi moj kotal. U svojoj knjizi crne magije ću naći neki dobar recept. O, tačno. To je baš ono što mi treba. Dobro, što imam sve potrebne sastojke. Počet ću da spremam. Prvo ide slatka fanta. Zatim će mi trebati bale ljubičastog goblina. O, kako se zabavno razvlače. A sada dodajem jednu žabu. Odlično. Moj napitak, tačniji moj koktel je spreman. Ostalo ga je samo sipati u čašu. Obožavam šlag. Stvar, trebaš mi. Skreni joj pažnju. Moram uzeti taj šlag. Hajde, kreni. Njam, njam, njam. Baš mi se sviđa taj šlag. Jo, šta se dešava? Kome golica? Prestanite. Jako sam golicljiva. Evo mog šlaga, odlično. To mi treba. Sad ću ukrasiti svoj koktel, a preko ću sipati kiseli gel. Da, tako je. Ostalo je dodati žele oči i ubaciti slamku. Može se probati. Wow, kako lepo, bravo! I ja ću početi da pravim koktel. A meni će trebati... Tačno, ovaj slatkiš. Pokušat ću nožem da izvadim kuglicu. Uspelo je! A sad ću probati šta je unutra. Wow, slatko i ukusno. Odgovara mi. Sipat ću u čašu. A zatim... Tačno, led. A tačnije mi trebaju ledene mrvice.
Sad ću izmrviti lep čekićem. Eto ti. To je jako zabavno. Gotovo. Razbila sam sav led. Sada stavljam sve to u čašu i moram dodati fantu. Hajde, otvaraj se. Ništa ne pomaže. Hajde. Jao. Hajde. Ne. Poprskala me fanta. Ali nema veze. To je bilo baš ukusno. Nadam se da je ostalo nešto. Jeste. Sipam to u čašu. Da, toliko će biti dovoljno. A sada dodajem kiseli sok sa ukusom kupina. O da, pogledajte kako je lepo ispalo. Ostalo je samo sve ukrasiti. Koristit ću kiseli gel i bombone njorc. I stisnut ću na čašu gel, a preko sipati male bombone. Odlično! Ubacujem slamku i to je to. Prijetno, Jane! Oho, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ovaj koktel. Wow, šlag! Obožavam ga. I koktel je baš ukusan. A kakav je ovaj šareni koktel? Baš me zanima. Kako slatko, sviđa mi se. Ko je pobedio? Znam, Enid. Wow, stvarno? Tako sam srećna. Moj koktel je bolji. Devojke, sada želim burger. Jel može? Naravno. Enid, hoćeš da kuvaš? Jao da, hoću. Počinjem. Ove lepinje nisu nešto. Bolje da uzmem krofne. Da, napravit ću slatki burger. Umjesto lepinje će biti krofna. A unutra ću staviti čokoladice. Tako je. Sada treba sos. Probat ću kiseli gel Juicy Drop. Kako kiselo. Odgovara mi. Sipat ću ga što više. A zatim ću dodati marshmallow. Također želim dodati želetrake. A preko ću sipati sirup od jagoda. To će biti mnogo ukusno. Ostalo je pokriti sve drugim delom krofne i gotovo. O ne, to je previše slatko. Sad ću ti pokazati kako se sprema pravi burger. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. To ću uraditi uz pomoć struje. Stavljam naočare i krećem. O da, odlično mi ide. Treba zaustaviti to. Moja pljeskavica je spremna. Ostalo je staviti u moj burger. Ne diraj me. Kako si bezobrazna, Wednesday? Koja si ti, drugarica? Dok učestvujem u kulinarskom izazovu, nemam prijatelje. Moram pobediti. Već sam isekla zube od sira. A sad mi trebaju žele oči. Karl, uzet ću ih od tebe. Hvala. Dakle, gde sam stala? Tačno, trebaju mi oči. A sada crvena paprika. O, da, baš je ljuta. To mi treba. Ja sam završila. Wow, super! Jane, prijatno! Wow, završili ste? Probat ću prvo ovaj pakleni burger od Wednesday. Obožavam žele oči, super! A kakav je burger? Wow, prelepo! Svaka čast! Drago mi je. A sad ću probati slatki burger. Mogu zamisliti koliko je lep. O, da, upravu sam. Obožavam ove želetrake. To je mnogo ukusno i kiselo. Drago mi je. Ali pobedila je Wednesday. Konačno sam najbolja. Wednesday, smeškaš se? Prvi put ti vidim osmeh na licu. Učinilo ti se. Enid, smiri se. Jane je nešto nacrtala. Da, već sam završila. Ovaj put želim palačinke. Odličan izbor. Biće užasno ukusno. Hej! Ja počinjem. Stvar
Treba mi crna boja. Da, baš ona. Sipat ću boju u testo i promešati sve. Tako je. A sad će mi trebati špric. Napunit ću ga crnim testom. I stisnut ću testo u tiganj. I napraviti palačinke u obliku paučine. To će biti mnogo lepo. Zatim ću nacrtati malog pauka. Beli tanjir izgleda previše prosto. Zato ću sipati malo crvenog sirupa na njega. Da, tako je mnogo bolje. Mogu staviti svoju paučinu. A preko ću sipati malo šećera u prahu. Ostalo je dodati pauka i... To je to. Ja sam završila. Prijatno. Odlično, sad ja. A već sam smislila da ću nacrtati jednoroga, a bit će mnogo lep. Uzet ću crno testo i nacrtati obris mog jednoroga. O, da, to je preslatko. Sad ga mogu obojiti. Telo će biti belo, a nos mora biti roze. Izlazi! Šta nije u redu? Ne razumem. Hajde! O ne! O, sve se proslo. Enid, nemam komentar. O, ali testo je svakako mnogo ukusno. Odvratno. Dobro, moram završiti palačinku. Sva prazna mesta ću napuniti testom. Tako je. A griva će biti šarena. To će biti jako lepo. Wow, super! Moja palačinka je spremna. A može se jesti. Wednesday, jel ti se sviđa? Ne bih pojela to, ni da mi plate. Prijetno, Jane. Wow, kako slatko! Bože, ko je to? Pauk? Nadam se da nije pravi. A, to je opet Wednesday. Dobro, sad ću probati ovu palačinku. Baš je ukusna. Super! Wow, a tu je jednorog. Mnogo je sladak. Moram ga probati. Wow, to je nerealno. Enid, kako si to uradila? Magičan je. Pobjeda je sigurno tvoja. Čestitam, Enid. Da, jednorozi su najbolji. To nije fair. Devojke, imam iznenađenje za vas. To je električna gitara i mikrofon. Ako želite da dobijete ovu nagradu, morate napraviti palačinku u obliku ovih muzičkih instrumenata. Vidim da vam se dopala nagrada. Krenite. Moja palačinka će biti u obliku mikrofona. A ja ću imati palačinku u obliku gitare. Jeste vidjeli kako je super? To nije violončelo, ali svakako mi se sviđa. Moram je dobiti po svaku cenu. Ja sam još nacrtala note u mikrofonu. Ostalo je samo sve obojiti. To mi je omiljeni deo crtenja. Obožavam da bojim. Moj crtež je postao mnogo lepši. Čak sam se umorila malo. Kod mene sve u redu, već prevrćem palačinku. Wow, svaka ti čast. A vreme je da i ja prevrnem palačinku. Devojke, vreme je isteklo. Pokažite palačinke. Hajde, Wednesday. Odlučili ste da napravite različite predmete. Cool. Vaši crteži su baš lepi. Znate šta? Spremna sam da dam Enid mikrofon, a Wednesday gitaru. Wow, baš sam srećna. Sad imam mikrofon i mogu non stop pevati. A ja mogu svirati svoju gitaru. O, Wednesday, hajde da organizujemo band. Možemo da nastupamo i imat ćemo puno fanova. Hajde da krenemo. Možemo početi. O, da, kako je lepo raditi s tobom, Wednesday. Napravili smo odličan tim. Učenici, pažnja. Sada morate nacrtati ovaj popit. Ok, onda krenite. Wow, ovaj popit mi tačno treba i već znam kako ću ga crtati. Treba mi šareno testo i Skittles bombone. Prvo ću ljubičastom bojom nacrtati obris. Tako je. A sad ću uzeti šareno testo i obojiti ove trake. O, da, to je divno. Po
posljednju traku ću obojiti roze bojom, a zatim ću dodati Skittles bombone. Tako je. Lepota, Wednesday, a šta ti radiš? Zauzeta sam. Moram naći čaroliju koja će mi nacrtati lepu igračku. Našla sam. Dakle, počinjem. Ne želim da pipam šareno testo. Zbog toga ću koristiti magiju. Sada i ja upravljam ovim testom. Odlično. Sad ću brzo sve nacrtati. Ostalo je samo sve obojiti. O, potpuno sam zaboravila da pratim vreme. Devojke, pokažite svoje palačinke. A možete da ih prevrnete? Trenutak. O ne, šta sam uradila? Ovo nisam očekivala. Evo, moja palačinka. Jao, Enid, tvoja palačinka je izgledala mnogo bolje dok je nisi okrenula. A šta je kod Wednesday? Sad ćete vidjeti. O, kako lepo! Tvoj popit je sigurno najbolji. A možeš uzeti nagradu. Izvoli. Šta je stvar? Okej, dobro, daću i tebi da se igraš. A meni? Ne, Cicilija. A Wednesday, baš ti lepo stoji ova šnala. Okej, vaša nova nagrada je pauk. To je stvarno pauk. Kako je strašan. Kakav užas. Moram osvojiti tog pauka. Uglavnom, devojke, vreme je krenulo, crtajte. Dakle, treba mi testo. Prvo ću nacrtati obris. O da, odlično mi ide. Nikad nisam imala pauka kao kućnog ljubimca. Usput, pripremila sam specijalnu crnu boju za moj crtež. Moj pauk je baš te boje i nikakve druge. Da, mislim da će ova nijansa biti taman. Užasno. Znate, a ja ću nacrtati slatkog šarenog pauka. Svidjet će se svima. Pogledajte kakvog lepog i bezbednog pauka imam. O da, ostalo ga je obojiti. Prelepo. Ovakvog pauka sam spremna da uzmem sebi. Wednesday, a kako si ti? O ne, preterala sam sa crnom bojom. Moja palačinka je pokvarena. Nemate više vremena. Pokažite palačinke. O, Wednesday, to je užasno. Enid, jesi nacrtala nešto? A brzo pokaži. O, ova palačinka izgleda nerealno. Tvoj crtež je pobedio. Možeš uzeti nagradu. I šta da radim sa njim? Plašim se. O, mamice, izgleda užasno. A nije mi dobro. Znači, pauk ide meni. Zvaću te Karl. Zdravo, dušo. Baš si sladak. Jao, šta je u ovom sefu? Devojke, ja ne znam šta je unutra. To će saznati samo pobednik. Vreme je da crtate palačinke. Dobro, treba mi žuta boja. Wow, savršena je. A sad ću dodati malo crne boje. Zašto sve uvek mora biti šareno? Ne mogu gledati šarene stvari duže od 3 sekunde. Zato retko gledam u Enid. Dakle, za svoju palačinku ja ću koristiti crno i sivo testo. O da, crna boja je savršena. Ni siva, ni loša. Ostalo je to sve obojiti i to je to. I ja već bojim svoj crtež. Moj sef baš liči na original. Nadam se da će unutra biti čarobni štapić. Devojke, stanite, vaše vreme isteklo. Šta je kod Wednesday? O, izgleda baš mračno. Moj sef nije takav. Trebala si da napraviš sličan mom. A šta je kod Enid? Da vidim. Da, evo. O, to baš liči na moj sef. Cool. Enid, ti si 100% pobedila. Saznaš šta se krije unutra. Wow, kako dobar sef. O, šta je to? Teglica sa nekim napitkom? Zanimljivo. Nikad nisam probala tako nešto. Wednesday, šta misliš, je li ukusno ovo? Hajde, probaj već. Okej, neka bude šta bude. To nije loše, ali šta se dešava? Jao, sad imam kopiju. Cool.
Ovaj napitak me klonira, a želim puno klonova da imam mnogo dobrih prijatelja. Ja sam u svom najboljem snu. Ima me tako mnogo. Gde su mi grob i lopata? Zakopat ću se. Enid, prestani. Ja sam u svom najgorem snu. O, ne. Šta je ovo? Zaustavite to. Mamice. To je meda, baš je sladak. Hajde da ga nacrtamo. Vreme je krenulo. Wednesday, jesi vidjela to? Ovaj med je tako cool. Treba mi. Moram ga osvojiti. A bit će moj. Sad ću još malo. Ostalo je dodati još par detalja i završila sam. Jao, šta je našlo u tom medvedu? Nije nikakav. Došla mi je ideja. Znam šta ću. Napravit ću medu u svom stilu. Biće mnogo bolje od originala. Wow, pogledajte kako lep kostur. Treba uplašiti Enid. Enid, dođi ovamo. Šta je bilo? Kako strašan meda! Padam. Ups. Ostalo je bukvalno par sekundi. Gotovo, nemate više vremena. Jao, Wednesday, šta je to? Tvoj meda uopšte ne liči na ovog. Enid? Tu sam. Sad ću vam sve pokazati. Trenutak. Kako slatko. Hvate nagradu. Hvatam. Juj. Kako si, dragi? Jesi se udarila? Jadan. Ne brini, imam flaster za tebe. Izvoli. Stvarno joj se sviđa taj užasan medved. Devojke, jeste spremne? Smislila sam novu nagradu. To je malac. Od Lego kocke i baš je težak. Ko najbolje nacrta, dobit će ga. Dobro, prvo mi treba crna boja. Stvar. Treba mi tvoja pomoć. Moraš leći na šporet. Šta? To nije pitanje. Leći ćeš na šporet odmah. Ne mrdaj. Još malo. Ne brini, uskoro ću završiti. Gotovo, sklanjaj se odavde. A sada moram se obojiti. Malac ima plavi kombinezon i žuto telo. Da, za malo da zaboravim. Naočare. To uopšte nije teško. Ja sam završila. Ostalo okrenuti to. Enid, a šta je kod tebe? Kod mene sve odlično. Ostalo je sve obojiti šarenim testom. Prvo ću uzeti plavo testo. A zatim žuto. I treba dodati malo belog testa. Super! Moj malac je baš lep. Upravo si. Stvar, dođi ovamo. Pojačaj špored, Enid. Hoću da njena palačinka izgori. To će biti baš smešno. Spremna sam da vidim vaše palačinke. Wednesday, kako kreativno. Sviđa mi se taj pristup. Enid, a šta je kod tebe? Pokaži mi. Jo, šta je to? Ups! Imaš li neki problem? O, ne. Izgleda da ti je nešto izmaklo kontroli. Ne mogu ti dati nagradu. Pobeđuje Wednesday. Čestitam, možeš uzeti svoju tešku nagradu. Ne, zašto? Ja sam ga trebala dobiti. To nije fair. Pobedila sam to. Devojke, donela sam vam novu nagradu. Pištolj sa sapunicom. Može napraviti puno balončića od sapunice. Pogledajte. O, da. To je divno. Hajde, krenite. Verujem u vas. Wow, to je divno. Vreme je krenulo. Odakle da počnem? Ja ću sigurno biti bolja. Uzet ću crno testo. Za početak ću nacrtati obris. Tako je. Nadam se da će se učiteljici dopasti. Da, odlično mi ide. Ostalo sve obojiti i to je to. A meni treba šareno testo. Daću sve od sebe. Jao, već zamišljam kako ću praviti puno malih balončića. Biće ih baš mnogo. O, da. Enid, šta ti je? Jesi zaspala?
Jo, zamislila sam se i prosula testo na šporet. U stvari, čekajte, došla mi ideja. To će biti balončiće. Da, divno. Ostalo je nacrtati pištolj i to je to. O da, to je genijalna ideja. Odlično mi ide. Ostalo je obojiti pištolj i to je to. A može da se prevrće? Da, to je divno. Devojke, vreme, ruke gore. Pokažite crteže. Šta je kod Wednesday? Da vidim. Šta je bila stvar? Hoćeš ti da okreneš? Hajde. O ne! Joj, a misliš da je to smešno? To nisam ja. Dobro, šta je kod Enid? O, kako slatko. Enid, ti si pobedila. Čestitam. Uzmi svoju nagradu. Wow, sad mogu napraviti puno balončića. A blago meni. O ne, šta si uradila? U pomoć! U pomoć!